Film počinje. Bezazlenih situacija koje su ličile na opasnost koja vreba sadašnje vreme. Elem, beše nekad lepo, međutim... Sivi trak na Paracin sve scene. Ako govorimo o rock'n'roll sceni grada Paracina, našu priču možemo početi pod dve pretpostavke, odnosno dve hipoteze. Pošto su hipoteze polazna osnova za svako istraživanje u kojima se na kraju dolazi do konačnog odgovora, da li se hipoteze potvrđuju ili se obaraju. Možemo reći da je hipoteza pod slovom A. Dakle, paracinska rock'n'roll scena nikada nije postojala i hipoteza pod B, paracinska rock'n'roll scena je postojala, a danas je jača nego ikad. Naravno, obzirom da moja malenkost nije tog ranga, odnosno tog godišta, da sam mogao biti verni svedok dešavanja na parizinskoj rock'n'roll sceni 70. godina prošlog veka, ali otprilike moje interesovanje za rock'n'roll se svodi na priču posle, odnosno sredinom 80. godina prošlog veka, kada sam eto prvi put čuo neke strane zvuke koje su duboko uticali na moju ličnost, ne samo u tom adolescentnom periodu, već i kasnije. Elem, u tom periodu, dakle pričamo o 85. i 86. godini, postojalo je nekoliko bendova koji su ono ostavili nekakvu traga na, recimo, tadašnjoj parizinskoj rock'n'roll sceni. Jedan od tih bendova je i Fani band. Šta da kajemo, vreme zlatnog roka je bija... Živo rock and roll. Jednom reči je bija dovoljno pomen, samo je bija stare stvari od septembra je bija. Živjeli smo u muzici je bija, uživali je bija, svirali je bija, to nam je bio život je bija ceo je. Paracinska rock scena 80. godina je imala jednom specifičnom situacijom da je skoro svaka ulica imala, ako ne bend, a ono barem jednog muzičara. U celoj toj grupi naš prijatelj Simić se, mogu slobodno da kažem, bez nekih hvalospeva, ipak najviše istakao kao jedan od najboljih kreativaca. Njegov lider, Zoran Simić Fani, postoji već i opstaje na paraćinskoj rock'n'roll sceni. Useli se Fani je jedna posebna i netipična priča koja se retko sreće.
Svirao sam glavnom ritam, gitaru I peo. To je bilo drugi glas uz Fanija. To je bilo jako davno. Paracin su postoje još neke tako grupe koje su bile kao starije od nas, jače od nas, tako da je, ali smo ovde u Paracinu bili ovaj, popularni. Imali smo čak I svoje ovaj, da kažem, ne navijače, nego klince koji su obožavali Fanijeve tekstove. Uglavnom smo svirali samo ovaj, Fanijevu muziku I nešto mojih pa samo. A sve je fantastično! Da smo se snalazili kako smo znali I umeli što se tiče opreme, a to je vjerojatno svaki bend lokalnog karaktera ovaj, muči ovaj, skupljanje raglasa, dobrih pojačala, muke sa dobijanjem dozvola za prostor, za svirke I tako dalje. Rock and roll je bio duša, duša I, I telo svakog mladog čovjeka I ta kreativnost koja je vladala u tom periodu, mislim da pali današnje rock sceni I povratak ljudi kao što je naš prijatelj Fani I, pa, I Nenac I, I više nas, mislim da bi vratio veru u rock I dao, dao mlađim snagama tu ideju da da rock I dalje postoji. Ja sam Todor, veliki fan grupe Fani Band od osnivanja I šta drugo reći? Pa šta bih mogao da kažem za Čika Fani? On je čika me, za mene Čika Fani zato što je Čika Fani jer ga znam od Novena I meni su svi kad sam bio mali bili Čike I Tete. Inače ovaj, bilo ko da pitate u Paracinu, da Fani Band, tu je odmah zna se. Ovo je Fani, ono Gruja, stari Nenac, Lupo Bubnjeve, onda ko je tu još, prošli su mnogi, mnogi, mnogi generacija, ja I Fani smo ono kao oldtimeri u bendu. Imali smo ne znam koliko koncerata, klubske svirke. U pojedinim situacijama van grada Paracina, kao što je bila situacija gitarijade u Jagodini, gde smo imali blistav uspeh, gde nas je dočekalo 200 do 300 jagodinaca sa aplauzima, ali smo imali jedan peh prilikom vraćanja, gde su nas dočekali jedno 500 jagodinaca, gde smo jedva spasili glavu. Na kraju krajeva oni su kao krunu neke svoje, svog grada, on je dobio najviše priznanje 1997. godine, meni se čini kada su bili zvanični pobednici Zaječarske gitarijade I to kao prvi jedini bend iz grada Paracina u istoriji ove muzičke manifestacije. E pa sad ćemo vidimo, pošto se Fani Band priprema za nastup, veoma su nestrpljivi, čak ni Vlada Čet ne može da ih obuzda, da nas dvojice prekinemo. Izmole takmičarski broj 3. Devojka I momci iz obožnjeg Paracina, grupa Fani Band, takmičarski broj 3, kao što rekao.
tata, Čika Magin, se čuje i sobe kako kašlje. On je tad svirao sa Fanijem na toj italijadi kad su uzeli koje treće, prvo mesto, drugo kraj, sve kao Jovan kaže drugo mesto. Poštovani gledalci televizije Kanal N, dobar dan. Nalazimo se u društvu gospodina Zorana Sinića, alias Fanija. Inače, gospodin Fani je alfa i omega benda, Fani benda, bend koji nas je na dostojan način reprezentovao na ovogodišnjoj 31. Zaječarskoj gitarijadi. Fani, dobar dan i dobrodošao na program televizije Kanal N. Dobar dan i pozdrav svim gledalcima u ime grupe Fani Band. Da, odmah na početku da ti se zahvalim na ovom gostovanju i interesujemo, ovdje smo da bi malo više približili širem gledačkom auditorijumu rad grupe Fani Band. Dakle, reci nam sastav ekipe koji čini tvoj band. Pa, moja ekipa sadašnja za gitarijadu bila je Marijan Obradović, Maja Nešić, Boris Gvozdenović i Zoran Kostić, normalno i ja. Ali kroz moju školu, od 15 godina, prošlo je dosta muzičara. To su stare postave, Gruja Nenac, Pitomac, onda posle su došli ovi mladi novci, Ćira Banjac, Živić i ostali koji su pomagali više meni da sviram i da radim. Tu je moj drug Tričko, isto koji mi je pomagao u jednom kasetnom izdanju pre par godina. I to je bio kao neki naš prvi rock and roll album u gradu. Vaše reagovanje na odluku stručnog žirija, to jest saznanje kada ste čuli da ste dobili u stvari specijalnu nagradu Marijan Karan? Pa mi nismo imali neku nadu u stvari, da kažem, za neko mesto i za neku nagradu. Mi smo išli čisto radi nekog svog provoda i da bi pokazali tu svoju muziku, da se vidimo sa ljudima iz rock'n'roll scene naše zemlje. Međutim, kada su nagrade objavljene, mi nismo bili među objavljenim. I tek posle smo saznali, posle pola sata, da smo mi dobili specijalnu nagradu, to znači druga nagrada žirija. Da. I bili smo malo u šoku i tek posle toga smo počeli da se radujemo. Fani Band iz Paracina! To je bila naša pesma Dva mačeta krečena u belo. Hvala lijepo i slušajte sljedeću skladbu. Divni ste, pogotovo prvi red. Znate kad su pohlade, kad je bela nedelja. Evo, kad crpite vaše muzičke ideje, koji su vaši uzori? Pa, ja sam iz jedne stare generacije, počeo sam sa Beatlesima, sa Paplom, Cepelinima, pa nadalje. Opšteno slušam muziku i jazz rock i sve pravce muzike. U pitanju je, dakle, njegova varijanta nekakvog rock'n'rolla, svi znaju već njegove hitove, dakle pričamo o starim prastarim notama i prastarim pesmama kao što su Zvona zvone. I ta pesma najpopularnija po meni, Zvona zvone, mi zvoni još odmoreno u glavi i mogu reći da je stvarno i lepa pesma i dobra pesma. I još jedna stvar za Branka. Sabasna noć, na nebu crni trag, vraćamo si paklu koji nam je drag. Da ludujemo i zapalimo svet, da ludujemo i zapalimo svet. Zvon!
rupa u plamenu, živa rana u kamenu, a tvoje oči gledaju na ulice, moja lepotice. To 2009. godine snimio sam materijal za spot za pesmu Zvona zvone i izmontirao sam ga te godine. Bio je to prvi muzički spot u Fanijevoj karijeri, a 2010. izmontirao sam i spot za pesmu Znak. Taj spot sastoji se iz arhivskih snimaka koje sam dobio od Fanija i oni su nastajali najvećim delom početkom 90. godina. Fani i njegov bend su planirali da još tada urade spot, ali do konačne realizacije tog spota početkom 90. nije došlo jer je spot u to vreme bio skup sport. Fani je ceo svoj život posvetio muzici i
Neke pesme koje je snimio postali su hitovi, ali njih ne možemo čuti preko radija. Jednostavno, nikada nije bio shvaćen na pravi način i mogu da kažem slobodno da je bio podcenjen, kao i ostali autori koji su shvatani kao ljudi kojima je rock hobi. Činjenica je da se ništa ne razlikuju određeni autori od rockera iz Beograda, ali prosto mediji su forsirali beogradske bendove i normalno je da su od njih stvorili legende, dok su mnogi drugi iz provincije prosto bili uskraćeni da dožive zvezdane trenutke koje su doživjeli ljudi iz prestonice. Mnoge Fanijeve pesme publika je zavolala preko koncerta koje je često držao, a to se dešava i sa mlađom publikom. Oni koji bi zavolili njegove pesme bivali bi večno inficirani njom. Skoro sam imao priliku kad su se skupljali Maja, čini mi se, u Hippie Dolinu, kad su pravili godišnicu... 20 godina. Kako? 20. 20 godina, da. Ono njihovog skupa kad su pravili ogroman znak, peace, tamo iza Hippie Doline ili u Hippie Doline, od kamenja i cveća. I mogu se tada popričati s njim i mogu reći da je stvarno dobar čovjek. Bila je to zapravo proslava 30-godišnjice Hippie Doline i na njoj su došli mnogi nekadašnji hipici, a neki od njih su ostali to i do danas. Još nekolicina ljudi su zaslužni za tu rock scenu u Paraćinu. Sad, do duše, kako je tako, evo, šta da se radi, bolje će bude bolje. Nego tu je u pitanju samo ta energija, taj duh je, taj duh i da kažem i ta potreba za slobodom. Mi smo imali i sadašnja omladina ima potreba za slobodom. Ali ta sloboda je toliko materializowana, toliko je ušla u te kalupe, razumeš, materijalno, da one sad pogledaš. Bitno je kako, šta si obukao, bitno je kakvu gitaru imaš. Sjenja, šta ćemo slušati? Ono zvoni. Dobro, mikrofon je jedna interesantna sprava. Pa, mikrofon ima funkciju da pojača glas. Ali, postoje osobe kojima nikako ništa ne znači... Sreća da ne prošli film. Pa se, da, sreća da... Kao što je Fani, a naš prijatelj Fani će sad da nam otpeva jedan divan refren na mikrofonu. Ustajte svi na zemlji kleti. Dobre, ovo je bilo osvećeno 80. godinama. Prvenstveno zbog toga, jer je to bilo vreme SFRJ, Bog da i dušu prosti. Allah. Allah. Buda i ostali. Ovo
je bio gospodin Zoran Simić, alias Fani, inače Alfa i Omega Fani benda. Naravno, bilo je puno bendova koji su svirali tuđe stvari, te nećemo ovog puta svakako govoriti o njima, jer prevashodno pričamo o rock'n'roll stvaralcima i o ljudima koji sami potpisuju svoje tekstove i svoju muziku, a takih nije bilo mnogo u posljednjih 30 godina u gradu Paraćinu kada je u pitanju ova naša tema. Negde 90. godina, sredinom 90. godina prošlog veka, ono što je zaista obeležilo priču zvanu Paraćin su bile tri underground festivala emisije Slušaj najglasnije, dakle neke 1994. godine sam počeo da radim na Radio Paraćinu emisiju Slušaj najglasnije i tačno godinu dana nakon njene prve emisije, odnosno prvog emitovanja emisije, rodila se ideja, odnosno tad je ta ideja i sprovedena u realizaciju o prvom underground festivalu emisije Slušaj najglasnije, gde su nastupili svi viđeni i svi značajni bendovi zemlje Srbije u tom trenutku, dakle govorimo o bendovima tipa Ritam Nereda, Generacija bez budućnosti, Ateist Rap, govorimo o bendovima iz Novog Sada, govorimo o bendovima iz Beograda, govorimo o bendovima iz Šumadije, govorimo o bendovima iz Niša, ali boga mi i iz Pomoravlja, naročito i iz Paraćina. Značajnije neko učešće na tom festivalu uzeli su bendovi na prvom festivalu Savršenstvo kroz patnju, to je neka paracinsko-jagodinska verzija u tom trenutku bila, gde je osim Moje malenkosti, koja je bila za glavnim vokalom, bubnju je svirao Gičevski Aleksandar, to jest Gile. Mrzim ovaj svet! Dalje te godine trebamo podmenuti i bend Niko ništa nije video, niko ništa nije čuo, odnosno bend Ivana Gajtovića Gajte pod nazivom Madhouse, bila je to neka varijanta zajedničkih prijatelja koji su okupili oko ideje koja se pre toga zvala Get Lost. Nisu bili puno informisani o dešavanjima na melodičnoj punk rock sceni i nisu baš bili previše ni zainteresani za tu svirku, bili su Madhouse je band Ivana Gajtovića Gajte, čovjeka koji je nadaleko poznat po svom gitarskom umeću, ali naravno taj band je iznikao iz ruševina nečega što se zvao Get Lost, iako ne isti po stilskom ili sažanskom opredeljenju, trebamo reći da je Get Lost bila neka zamisao, lepa zamisao oko melodičnog punk roka tipa Bad Religion, NoFX, Pennywise, dakle svi oni bendovi koji su tada trenutno bili jako aktualni, mislim da su ovi bendovi dan danas aktualni na svetskoj muzičkoj sceni, ali u to vrijeme je moja lična zamisao bila da se odredi i radi takva muzika. Zašto? Zato što sam ja tu muziku duboko osjećao kao i danas, a opet sa druge strane izgleda da drugi ljudi, odnosno ljudi koji su kasnije napravili svoju varijantu benda koji se nazvao Madhouse, nisu baš tako mislili i oni su bili više na nekom, u nekom Rage Against the Machine fazonu ili šta ti ja znam.
Mekao su bili zaista popularni obzirom na karizmu pevača, gitariste Ivana Gajtovića Gajte, a pored njega tu su bili još neki stare kajle, kako bi to rekao onako pežurativno, jer je taj bend bio zaista pun muzičara, ne samo lokalnog, već i svetskog kova. Na kraju krajeva svi oni su kasnije ostvarili neke svoje muzičke karijere i u nekim drugim bendovima, i sve što rade i dan danas, 15 godina kasnije, je vezano za muziku, što dovoljno govori o njihovom životnom opredeljenju. Obzirom da su bila tri festivala, dakle prvi, drugi underground festival emisije Slušaj najglasnije Radio Paracina, treći festival je naravno morao da promeni ime, jer sticaj okolnosti je bio takav da nismo već nailazili na podršku u opštini i uopšte od onih vlasti koje smo trebali, pa je to opet sa druge strane prešlo u nešto veće. To veće se zvalo, još uvek se zove PUF, odnosno PAF, odnosno možeš ga nazvati kako god hoćeš, što bi rekli i bjesovi, ali zvao se Paracinski underground festival. To je bio treći, sticam okolnosti, posljednji festival iz jednostavnog razloga, zato što više nije bilo niti elana, niti smisla raditi nešto, jer su došle godine magnovenja, odnosno u sljedećim godinama došlo je do nagle popularizacije tehno muzike sa svim svojim pravcima, podpravcima, sa DJ-ima, sa ekspanzijom naglom, dakle elektronske muzike, tako da nije više ni bilo smisla u tim godinama raditi neki festival koji bi svakako, obzirom da nije bio podmugnut od strane lokalne vlasti, završio kao i Zaječarska gitarijada danas. Kada pričamo o tim paralelama najpre između festivala, možemo reći da ne zato što ja to govorim, već je to ocena svih kritičara, ljudi od poverenja i ljudi od digniteta moralnog i ljudi koji su u rock'n'rollu svih ovih godina, da je u to vrijeme taj Paracinski underground festival, odnosno ovi underground festivali koje je organizovala moja malenkost, to je odmah bio po jačini drugi festival u zemlji Srbiji posle novosadskog koncerta godine. Oni su u Novom Sadu imali koncert godine, a mi u Paracinu Paracinski underground festival. Prvi koncert na koji sam otišao bio je koncert koji je organizovao Slobodan Kotlić Buzda, taj prvi underground festival koji se desio 27. januara 1995. Ja tada samo što sam napunio, znači 13 godina, i otišao, to je bio prvi dodir sa muzičarima, da ih vidim uživo, jeli, sa rock muzičarima i sa pravom tom rock atmosferom, znači ne računam ono neka slavlja pre toga i šta ti ja znam, ovo je bio znači pravi koncert. Muzičari koje sam ja gledao samo na TV-u, sad sam mogao da ih vidim uživo. I to je bio onako zaista ozbiljan festival. Posle Madhouse-a u to vreme nastaje jedan prazan hod koji najbolje oslikava, kažem, to vreme kada ulazi tekno kao nešto što se tad pokrenulo, i ne samo to, su bili svetski tokovi na pravi način. Međutim, kada je u pitanju gitarska muzika, odnosno onako žešća muzika, gitare u ruke su uzeli momci iz benda Argus. Da, taj mladi bend je te 95. 96. godine zaista bio pun entuzijazma, pun mladosti i optimizma, ali nekako nisu imali sreće da se pojavili na jednom od ovih underground festivala, jer je moja malenkost
bila suviše kritična prema njima, odnosno nadao sam se da će možda doći do tog četvrtog festivala koji se nikad nije ni desio, a to je bila zgodna prilika da se ovaj mlad paracinski sastav ono, duboko afirmiše. Bude smatrao da smo suviše mali i da nismo još dozreli da se popnemo na tu veliku binu. Priča o grupi Argus zvanično započinje 96. godine i ja sam tada oformio band koji je svirao punk. Bili smo neiskusni, neozbiljni i sa ove distance to može samo da izgleda simpatično. Ja sam imao tada 14 godina, a ostala ekipa po 15, Marko Tomić, Šena, Proka i ja. Oni su imali pre nego su ušli u Argus svoj band koji se svoje dva se zbrasmo i onda su počeli sa mnom da rade i na moj nagovor grupa je promenila ime u Argus. Prvi zvanični koncert Argus je imao 26. aprila 1996. u osnovnoj školi Rade Domanović, koju sam ja pohađao. Večeras ovde svira grupa Argus. Tu je došlo do nesporazuma sa direktorom škole koji je dozvolio tu svirku, ali očigledno nije očekivao da mi sviramo tako agresivno i kada je došao da vidi to, on je samo pokazao ono kao prekid, on je prekinuo tu svirku. Ja sam pokušavao tu da... Ne znam da li to uopšte mogu da nazovem pevanje. To nije bilo pevanje, to je bilo vikanje, dranje, mikrofon. Posle te prve svirke, jeli, ja sam ostao sam. Ta moja ekipa je rešila da me napusti. I ja sam tu kasnije pronalazio razne ljude, svirao sa njima. Manje više to je bilo neozbiljno. Imao sam autorske pesme. Vrlo rano sam počeo da pišem tekstove i bilo je ljudi kojima se to zaista sviđalo i tako pravio sam neke omote, kopirao, umnožavao te trake, delio i tako svašta nešto. Čak i bile su i nalepnice, postojale Argus, pa je pisalo tu Branko Radaković, neka gitara, to je moj otac dizajnirao. S jedne strane, možda i najozbiljniji od svih ovih bendova koji smo pomenuli u Paracinu su bili tih godina. Zašto? Zato što se sviralo ne samo, kažem, na lokalu, već i šire. Suština je da ja nisam od 96. do 2002. Prestajao da sviram. Znači, u kontinuitetu sam imao ljude
sa kojima sam sarađivao. Bili su neki mali period gdje sam ostao sam, ali brzo sam pronalazio nove ljude. Nemoguće sve nabrojati. E sad ovako, znači 96. godine smo imali nastupe po kafićima, i tako bilo je, gazdi kafića se to svidi što mi sviramo, što smo digli publiku na noge, pa sam onda posle časti pivom, tako, to je bilo ovako simpatično. Recimo, izađemo u grad i nije nam bilo u planu da sviramo uživo, ali su nam stariji davali instrumente jer su vidjeli da mi želimo, jeli, da budemo na bini. U vrijeme pauze smo mi postajali, jeli, glavne zvezde. I tako, bodrili su nas, naravno, naši drugari, prijatelji. Neka ozbiljnija koncertna aktivnost benda Argus započinje 97. godine. Gdje smo svirali Oleg Brnić, Boban Tokić i ja. Vrlo brzo nam se pridružio i Dragan Stevanić, poznati kao Drakče. Drakče je bio glavni vokal, Oleg je također malo pevao. Ja sve manje i manje, pošto sam još 96. uvideo da mi pevanje ne ide, da ja nisam za to. Možda sam i mogao da naučim, ali sam se iskompleksirao. Mada je to vreme zlatno bilo, pogotovo i uživo svirki u Cepelinu dole, koji smo izazivali veliki haos kod mlađih generacija, normalno. To su bile šutke. Šutke su bile specifične za punk, mi nismo bili punkeri, nismo išli u... Ali šutiranje bas bez nje, ponekad moralo da radi. Da. Sećam se onih svirki, da beše za moj rođendan, kad smo ovde bili, kad smo tišli u Cepelin, kad smo svirali, kad su rasturili sve, i skidali lance i pali su na klavijature, šta je sve bilo, tako beše. Ona šutka što smo svirali, koja pesma beše, ne znam. Ja sam tu doživao neke prelepe, divne trenutke. Jedno od najboljih doba koje je postojalo, mislim, za mene, za drugog ne znam. Znači, najbolja rock atmosfera u Paraćinu bila je u prostorijama koje smo mi zvali Cepelin. A to je u stvari bio takozvani klub In, ali svi smo znali, to je Cepelin. To je bio jedan podrum. I najljepše mi tad je bilo kad smo se sastavili, kad smo vežbali. Sjećam se naše prve svirke u Cepelinu. 98. u proleće došlo do nesuglasica sa Olegom Brnićem i on je izašao iz benda i nakon toga bend je nastavio kao trojka. Tad smo radili punom parom baš. Mi smo svirali najvećim delom punk obrade, obrade Kud idiota. Hladnog piva. Imali smo i naravno naše pesme koje smo spremali za album 97. godine. Kompletno smo imali ozbiljan materijal autorskih stvari, ali nažalost 98. smo trebali da uđemo u studio i bili smo u pregovorima sa Vujom iz KBO-a, trebali smo snimati to u Kragujevcu. Dobri, trebali smo da idemo kod ovog u Kragujevac, tako već. Ali, nažalost, nismo mogli da skupimo novac. Jednostavno, taj materijal, nažalost, nikad nije urađen u studiju. Ja se nadam da će jedan dan biti snimljen. Ja sam uspeo kasnije, 2004. da snimim pesmu Bez para. Ona iz tog perioda, 98. ja sam je napisao. We'll be right back.
više svi govore i kod ideala. Kako, kako da živim bez para, kako da živim bez para, kada ne mogu, kada ne mogu. I bio sam ubeđen da će to biti hit, međutim ovaj mediji su kasnije to odbijali da puste na TV, tako da je to nemoguće proglasiti hitom zvaničnim. Ali ta pesma apsolutno nosi sve što treba, jedan hit, zdrav hit, rock da ima. Imali smo i fanove čak. Da, imali smo i fanove, ne malo, nego malo više. Ta publika je umela, znala da veoma često da me ugura ovaj taj deo gde su bili instrumenti, kao moraš da sviraš, znaš. Jer ja sam uvijek mislio da to neće dobro ispasti, da nismo dobro navežbani, oni kao, ma nema veze bre, daj, sviraj samo, to je kao važno, znaš, da se mi veselimo. I naravno to mi je davalo sigurnost da nastavim i da dalje napredujemo. Na koncertu Jurok Spoj u Ćupri bio je opšti haos, šutke, čuda kao i uvek. Neki ljudi su se penjali na binu i mi smo bili diskvalifikovani zbog toga. Da, onda da, kod Mosta, to je bio onaj festival. Nama je bila nagrada publika zapravo. I sećam se, to su bile ovacije pre nego što smo se mi popeli na binu. I Starec i Argus Band, sve je bilo dobro. Sve je bilo super i desilo se to da ja naravno odem u vojsku. U najnezgodnije vreme, neposredno pred bombardovanje Srbije, i mi smo imali koncert pred njegov odlazak u vojsku, to je bio neki njegov ispraćaj. Organizovali smo ovaj Drakči i ja, da kažem, neki mini festival u Cepelinu, povratili taj klub, pošto je taj klub radio od 97. do 98. pa se zatvorio, pa smo mi 99. tako ovaj, mislim dva puta ga oživljavali kroz mini festivale. Ljudima je tada bilo jako interesantno to što smo obradili pesmu Breed grupe Prodigy, jer su mislili do tada da ta muzika ne može da funkcioniše bez kompjutera. Mi smo bili prvi koji smo to jeli, svirali i preneli na žive instrumente. Da, metal je bio za mene i dan danas je metal za mene zakon, uglavnom Iron Maiden, obavezno, mislim, to je na prvom mjestu. Ali ja to pored vas,
pored naših svirki, pored naših vežbi, naučio sam i punk da slušam, normalno. Jeste, u pitanju je bio mlad perspektivan sastav punk žanrovskog opredeljenja. I improvizacija nekih pesama, počinjajući od metala pa se vraćajući na punk, što je bila tvoja ideja recimo za Seek and Destroy, to jest od ovih Sex Pistolsa. Kad se otišli u vojsku i nismo znali šta ćemo, Drakče, ja smo ostali sami. Nismo imali bubnjara i ja sam dao predlog Drakče, što kažem, ajde počne svirati bubnjeve. I tako, onda imamo bubnjeve, ja sam uzeo gitaru. Dok je trajalo to bombardovanje, mi smo odlazili u Sisevac. To je blizu Ćuprije, mesto planinski, jedan kraj, prelep. I gde se ja nekad imao vikendicu i tu smo stalno svirali. I tu su nastale neke autorske pesme, to jest instrumentali, koje smo kasnije snimili u studiju. Ali to je bio jedan totalno drugačiji zvuk i hardcore, rave, nešto smo hteli novo da pravimo. Hteli smo da eksperimentišemo. Ja sam uvek bio za to da se nešto eksperimenta, da se nešto novo radi, da iznenađujemo. Da jednostavno budemo nepredvidivi, to je moj moto umetnički i u slikarstvu i na filmu. Sve što radim želim da bude sve novo što radim želim da bude drugačije od onog prethodnog. Važan član je Vladan Jovanović, Vlada zvani Hipik, to je poznati kao Hipik u Paraćinu, svi znaju Vladu Hipika. Kad kažeš Vlada Jovanović, to je već nesigurno, ali Vlada Hipik, to zna se ko je. Plive turista. Njega sam upoznao zvanično smo se upoznali u leto 99. posle bombardovanja. Rešio sam da tezgarim, da sviram ne narodnjake, nego rock obrade po kafićima za novac. I onda nas je gazda jednog kafića upoznao i sastavio i rekao, aj momci, hoćete vi da svirate ovde za novac? Mi smo rekli, hoćemo. I tako smo se upoznali. Znači, to je bio jedno upoznavanje profesionalno. Znači, nismo se upoznali ono kao na žurci, na ulici, nego na takozvanom radnom mestu. I onda smo otkrili da imamo neka zajednička interesovanja, to je bio pre svega EKV i uopšte dobar zvuk. Dok smo radili obrade, shvatili smo da imamo i Vlada i ja neke ideje koje želimo da sprovedemo u delo i tako, desile su se neke jako lepe pesme, neke smo uspeli da snimamo, neke nikada nismo uspeli da snimamo, meni je jako žao. Međutim, trebamo reći da je ovaj bend bio zaista šarenolik u smislu svog muzičkog izraza, da su svirali neki punk
dakle u biti je bila punk svirka, ali sa nekim ska deonicama, tako da možete vidjeti neke zaista zanimljive stvari u njihovom muzičkom opusu, dakle od Silvane do Nirvane, što bi se reklo, iz jednostavnog razloga jer je ovaj bend najprije, kažem, u nekom svom klasičnom punk fazonu, izvornom punk fazonu, preko nečega što se zvao omaž Milanu Mladenoviću, jer očigledno je bila u pitanju i dakle opsednutnost nekih ljudi sa pokojnim Milanom Mladenovićem, tako da ima dosta svega toga na kraju krajeva. I ta naša ljubav prema Ekaterini Velikoj i se vidi i čuje, naravno, pre se čuje. Vlada i ja smo svirali 3 godine non stop, dan, noć, napuno smo radili. Nastupali smo četvrtak, petak, subota, nedelja i tu smo ispekli zanat. Svirilo se sve tamo gde se moglo svirati, a opet karizma vokala gitariste Branka Radakovića je dobro, nećemo to da pričamo o tome, nego ćemo reći da je Argus zaista bio jedan od... Argus je bio u to vrijeme jedan od najozbiljnijih mladih bendova, ne samo u gradu Paraćinu, već i širom celoj Srbiji. Učestvovali su po brojnim gitarijadama, brojnim grupnim svirkama. Dali su bezbroj intervjua, što pisanim, tako i elektronskim medijima. Godinama se taložila ta želja da uđemo u studio i februar 2000. godine smo snimili 4 pesme. To je bio takav entuzijazam, mi smo išli vozom, jedva smo uspeli da skupimo neki novac i za dan smo snimili 4 numere. Sa nama je bio također i Drakče kao bubnjar, međutim kad je onda i Vlada otišao u vojsku, Drakče je otišao nekim drugim putevima. Ja sam sačekao Vladu da se vrati iz vojske. Uspeli smo na medijskom planu, 202 je vrtelo uveliko naše pesme i mi smo dobili jelan da snimimo ceo album. Treba reći da su momci radili par izuzetno ozbiljnih spotova i negdje početkom 2000-te, tamo nešto posle, u godinama posle 2000-te, su bili čak i na nekim oficijalnim top listama u gradu Beogradu, dakle ja mislim da je bila Metropolis televizija, gdje su uz rame sa recimo nekim velikim veličinama srpske rock scene kao što su Van Gogh bili i tu su prezentovali svoj rad na najbolji mogući način. 99. je nastala i pesma Pobjeda, koje smo snimili Vlada i ja sami 2001. godine, a 2002. smo snimili i spot za pesmu Pobjeda. Spot za pesmu Pobjeda smo snimili za 100 maraka i veoma brzo, navrat na nos, za televiziju Svitel. Nismo bili sasvim zadovoljni kako je to ispalo, ali bili smo srećeni, jer je to bio prvi spot u karijeri. Vlada je hteo da snimimo spot za pesmu Transformacija, ja sam hteo za pesmu Pobjeda i tako Vlada je bio malo i ljut. Ali ispostavilo se da sam bio u pravu, jer su taj spot jako puno emitovali na televizijama 2 godine stalno. Tako, tu smo doživjeli tu neku medijsku slavu. Sa nama je krenuo moj drugar Dragan Gavrilović, koji uopšte nije svirao, on je bio fan benda i tako.
neki ljudi koji jeli, nisu iz Paraćina, gledali su taj spot, vjerojatno misle da je on član benda, ali u stvari on nije ništa svirao. Argus je 2000, znači, prekinuo sa živim koncertima. Snimili smo taj jedan album, pripremili smo pesme za drugi album, onda sam ja otišao iznenada 2002. godine iz Paraćina i tu se priča prekinula. Tvoji se razveli, ti si otišao sa Ćaletom, mi smo ostali, ja se oženio i tako. Ali dobro, ostali smo u kontaktu. Ne znam što se dešavalo dalje. Živao sam od 2002. do 2005. na relaciji Beograd-Kikinda. Više sam bio u Beogradu gde sam studirao umetničku školu. U Kikindi sam takođe imao neke grupice. U Beogradu su bili neki pokušaj. Ali sve to je bilo nešto kratkog daha i nisam imao prave saradnike, zaista. Uspio sam da snimim Periferiju koju je Vlada napisao. Ja sam jako bio vezan za tu pesmu. Ležim i čekam. Činjenica je da smo mi uspjeli da budemo u medijima jedno vreme, ali da se veoma brzo zaboravilo na nas. Od 2002. kad smo snimili spot za pobedu, do 2003. mi smo neprekidno bili na TV-u, ali ja to povezujem sa ubistvom Zorana Đinđića, da jednostavno od tog trenutka, od kada je bio Zoran Đinđić, rock and roll definitivno umro u ovoj zemlji. On je počeo da propada, naravno, sa raspadom SFRJ 90. godina, iako mogu slobodno da kažem i svi će se složiti sa mnom, da je tada on bio još uvek veoma živ i nosio u sebi ono izvorni duh. 2005. dolazim u Bar Drajn kao nastavnik likovnog i tu se inštimo neke bendove, ali 2007. Vlada i ja počinjamo ponovo da sarađujemo. Kao taj bilo neka u 2008. smo za par dana snimili singl i čitav film. Ja sam došao, imao sam samostalne projekcije u Paraćinu u petak. Uveče smo zaseli, snimili Trenutak. Sutra smo snimili sutra ili prek sutra. Za taj jedan vikend smo uradili, kažem, i singl i ceo film. On ovo naziva muzikom. Ma ovo nije Mozart 21. veka, nego Beethoven. Glup je kod top. I ono što nas najviše interesuje, nas i vas, a najviše našu vernu publiku. Beskrajno vreme.
rasplamsalo nebesku moć u okviru ostvorenih jutra nespremno protrčao sam kroz noć kroz okrilje jednog sna vreme razbesnalog žara to je tren multimedijalni umetnik. Bavite se raznim vrstama umetničkog izraza. Izmenjalo, znači... Ovu pesmu posvećujem svim zaboravljenim osjećajima, trenucima, zvukovima, šansama koje nisam iskoristio, izbledelim sećanjima, rečenicama koje nisam izgovorio, a koje sam želeo nekome da kažem. Tokica, kada se vratio iz vojske, imali smo jedan nastup, Drakče, on i ja, svirali smo stari repertoar, iako smo već imali skroz drugu postavu bez Tokice, Drakče ponovo uzeo bas za tu priliku i još jednom se desila svirka u istoj toj postavi u leto 2000. To je bila poslednja svirka. A želje rastu kao starcima sede. Neke pesme su zaboravljene, ali će ih neko naći i bit će ponovo otpevani. Neki snovi su zaboravljeni, ali će ih neko ponovo otkriti i poželeti da ih se seća. Nekom će se možda i ostvariti svi snovi. Pre nismo imali toliko uslova kao što sad recimo imamo. Znaš i sam kako je to da. Bilo. A sad ne može sa Stevom. Ma možemo mi, nego treba vremena. Preterano lepo nam je bilo. Kad bi se vratilo, bilo bi super. I vratilo se na trenutak to vreme, 11. augusta 2010. Argus je nastupio u postavi koja nije svirala 10 godina. Drakče, Tokice i ja nastupili smo ponovo zajedno. A najzaslužniji za to bio je Tokica koji je uz dosta trud uspeo da nas ponovo okupi. Bilo je to jedno veoma neobično iskustvo. Moram da napomenem da je ovo test
10 godina, mi proslavljamo 10 godina nesviranja ove postave. Ovo je prva proba i prva svirka, na vas i zadnja. Je. To za vaše nove. Nisam verovao da ta ekipa može ponovo da zasvira zajedno. Nije nam trebalo ni puno vremena da se skupimo, a ipak smo uspeli i da zasviramo bez jedne probe. Pa ovako, rečenica dve o Argus bandu koji je nastupao pre par večeri kod nas u kafiću Mason. Ni manji ljudi, ni bolje svirke, znači svirka je bila kvalitetna, sa obzirom da su ljudi proslavili 10 godina ne sviranja, ne probanja, ne vežbanja, neki su čak uhvatili drugi pravac, svirka je bila fenomenalna u Paraćinu, skoro se nije desila tako dobra punk svirka. Što se tiče mase, ljudi su relativno dobro reagovali, s obzirom da kod nas nisu ni nešto baš naročito naviknuti na pojam punk muzike, ali dobro. Hoće neko da uđe pojam nogu migućima? Ti na primjer. Dođi bre. Ajde bre. Stini se. Lepo mnogo hoćete. Veče posle toga sam imao jedan mnogo čudan san. Sanjao sam da ja i dalje sviram sa svojim bendom bez panike molim i da se mi posle nekog niza godina raspadamo, svako hvata svoju stranu i posle nekih 20 godina se mi opet sastavljamo pod nekim čudnim okolnostima i krećemo da sviramo naše stare stvari koje smo svirali pre 20 godina i verujte mi, osjećaj je bio mnogo dobar, nisam želio uopšte da se probudim iz tog sna jer ta energija spojena sa iskustvom i ljubavi prema tom društvu je bila toliko jaka da više nisam znao da li je san ili ja. Kao gosti te večeri nastupili su i Bez panike molim i Fani, a ja sam imao tu čast da zasviram zajedno sa Zoranom Simićem po prvi put javno i pored mene sa njim je svirao još i Tokica i Stefa iz Bez panike molim, pa je to bio jedan veoma zanimljiv spoj. Spoj najstarije, srednje i najmlađe generacije rockera.
bez pripreme. Počeo 2004. godine, u Paraćinu egzistira još jedan bend pod nazivom Žbunt. Posle nekoliko solidnih demo snimaka koji su momci napravili u kusnoj ovaj varijanti, oni su svirali svuda po Srbiji, dakle gdje je moglo da se svira, oni su se svirali i trenutno su u izradi zaista ozbiljnog demo snimka pred ulazak u studio za studijski rad, pravi ozbiljni studijski rad na albumu Prvencu, a boga mi možda se i nešto drugo izradi. U svakom slučaju, Žbunt je jedan od mlađih bendova, obzirom da egzistiraju, kažemo, od 2004. godine i stilsko opredeljenje ovog benda je punk rock. Bend je nastao 2004. godine, negde krajem 2004. godine, u decembru, negde pred novu godinu. Još nas tri drugare, ja sa Obrilke, rešili da pravimo tako neku kao mini svirčicu za društvo, onako za doček. Igrom slučaja nastade i prva pesma, jel? Ono, bubnjer dao neki refren, lupio neke akorde i onda ajde kao piši tekst i levo, desno nastade. Ja sam kao trebao sviram bas, ali nemam pojma u životu ni dan danas. I eto, mi kao nešto probali, sviruckali, bavili neke ale. I onda krenuo mi tako lepo da probamo, da stvaramo. Mic po mic, na pobiti smo mi 16 pesama. Krenuli svirke, krenuli zjebancije. Malo po malo. Imali par svirki tu po Paraćinu, pa posle u Jagodini, pa se povezali s nekim ljudima po Svilencu. I tako, Kragovic, Paraćin, Jagodina, Svilenac, to je to, uglavnom, nismo brdali dalje od ta tri u četiri grada. Šta znam, sve to ispalo spontano i iz dosade potrebe za razbijanje monotonijom, činjenice da niko to ne radi ili ne radi aktivno, da da se oslobodi neki pritisak okoline, neka energija da se to kanališe. U svakom slučaju krenula je turbulencija, jel? Prvo Marić, nešto zbog svojih nekih hirova izađe iz benda, posle Ilke zbog obaveza i sad ova četvorka radi. Andrija, Saobri, Goldi, to je Sjaj, Johnny. Najdraža mi pesma Veca, pošto je prava porcija te pesme koju smo ikad napisali i uvijek je rado pevam i sviram. Sviđa ta opuštena atmosfera, znači može da radi ko šta hoće, nikom neće ništa da kaže, ne, ajde ovako, znači to je super. Tako da nema nikakve negativne, da ne volim da pominjem energiju, nekako mi nije, ali razumiju ljudi. Svako znači je. Ну,
ovako traje, trajeće je dugo, sigurno. Čim se nešto menja, onda možda ni ja više neću da budem tu. Nove pesme se rade i a za spotove uvek ima ideja i materijala, ali čekamo da snimimo stvarno dobar snimak sa dobar audio materijal da bi mogli da snimamo spot, jer ovo je trenutno toliko nereprezentativan da nije ni za radio, a kamoli za spot. Što se tiče da rock scene, rock, punk, underground, kako god, metal scene u Srbiji, pa počinje kao nešto da ide nešto, ali slaba medijska podrška, nezastupljenost, nepodržavanje od svih lokalnih funkcionera, uopšte lokalnih televizija, pa šta znam, tamo retko ko može da nađe klub gde to može, nije da prođe, nego da opet ne iđe na neku tu podršku gazde Bemiga. Svi su mi se vrtili sebe u glavu da su bendovi tu zbog njih. Nije tako. Znači, nije tako. Mi smo tu samo zbog publike, eventualno ko hoće da nas sluša, hoće, ko neće, ne moraju. I opet neke, šta znam, možda to u manjim sredinama nema, ali u nekim malo većim gradovima, šta znam, znaš ono, rockeri, punkeri, metalci, nešto. Svi su nešto kao više od ovog drugog, jebih. To je hejt, inače sve ostalo, sve ostalo je okej. U Paracinu rock scena je krenula malo da oživljava. Pa slabo je. Ima dosta ovih dosta mlađih bendova. Sada i dosta ima autorskih bendova sada ovih mlađih, i to je zanimljivo pošto ove ranije ja gledam to ove što sviraju obrede i pravite tribute bendove, to ko da ništa i ne radi, je bukvalno. Šta mogu da kažem drugo, žbuntuje. Dođite na naše koncerte, bit će pivo. Valjda. Mada mi to, i to nešto slabo, boga mi. I ajde da probam da izdefinišem našu muziku za kraj. Pa šta znam, volim, ne volim je. Nije punk, nije punk rock, nije neki... Ovaj re... Hardcore, ali to je negde. Muzika za razmišljenje, ali treba samo se pročita tekst malo i to je. Pa ko se nađe, našo se. Toliko mene. Bez panike molim je ovaj, jedan od mlađih bendova, postoje već također godinu i po dana, ali ono što je bitno, bitno je ozbiljnost sa kojom su ovi mladi momci ovaj, prionili na taj rad i imaju već skoro možda nekih 50-ak pesama, što je ekstremna hiperprodukcija kada su u pitanju same pesme. We'll be right back.
Probamo u podrumu, probamo po garažama. Vokal sam bender, bez panike, molim. I tako što se tiče moje uloge u tom bendu, ne mogu nešto nazvati posebno. Zanimljamo se pomalo, trenutno radimo na završetku drugog dema. Prvi demo, nadam se da je uspešno odrađen. Prve pesme su snimane kod mene u kućnom ambijentu. Ja sam uglavnom bio moralna podrška i snabdevao ovaj band kafom, pićem, sokovima. Pa kao što me pomenu Miloš, prve pesme su snimane kod njega kući. Mi zahvaljamo sa ovom prilikom svi. Mami i tati. Mami i tati koji su nas podržali u tome i što nas nisu svakog puta isterivali iz kuće zbog prevelike buke, jer rock'n'roll se ne svira tiho. Sad trenutno sviram sa bendom Bez panike, molim, koja je počela sa radom negde januara 2009. godine. Imali smo dosta svirki i svirali smo na motoskupovima, na hitovima 202-ke. I bilo je zabavno, ako niste bili, ništa niste propustili. A u buduće možete da dođete da vidite šta niste propustili. U bendu sam zadnji ušao na sobstvenu inicijativu i odgovornost. Upo je tako što ga Čar je spazio na kupi u Donjem parku kako pije pivo i pita ga da li zna da svira bubne. On je rekao da, malo ga tu slago, ali dobro. I eto, tako je onda zekao Upo bend i mi smo odradili možda nedelju dana posle toga svoje prve probe, odnosno prve četiri probe i izašli na svirku, to je hit 202 u Fontani i otvirali četiri pesme koje smo imali do tad i mogu reći da ta prva svirka bila i najbolja svirka do sad. U odnosu na ostale bendove dosta dobro napredujemo jer se dosta brzo prave i tekstovi i pesme i sve je relativno uspešno. Trudili smo se da ta kućna produkcija bude što bolja. Tekstopisci našeg benda su Ivan Raković i Đorđe Kocić, mada tu ulogu najviše zauzima Ivan, naš vokal. Da napomenem da su naše pesme uglavnom nastale po nekim istinitim šaljivim događajima koje su nam se jeli dešavali usput po nekim putovanjima ili na izlascima, relativno par pesama vezano za poneku devojku. Da, postoje pesme koje su dosta nostalgične, doduše nikom se to do sad nije desilo, ali govore o istinitim događajima, kako neko dosta dobro društvo živi, izlazi u parku i posle puno godina zbog obaveza i vremena kako nam dolazi i nemanja para se rastura. Znači, odlazi svako na svoju stranu i baš pesma Vreme tmurne prošlosti sa istoimenog diska govori o tome, o nastanku i rastanku jednog društva i nostalgiji jednog čoveka koji posle mnogo godina se vraća u taj neki svet gde vidi mlade naraštaje koji isto tako sviraju i gitare, izlaze, piju pivo. Sve što im nekad radi. Imamo par pesama koje su vezane recimo za pojedine izlete benda, tipa kao što je 1. maj. Pesma Šator. Pesma Šator, da, gde je naš dragi pevač ostao bez prenoćišta
jer je ponao šator u koji on je spavao par prvih majeva za redom i onda se baš iznervirao uz nož i seko šator. Prekrati muki. Da, i onda je ostala samo konstrukcija, bukvalno o tome. I pesma. Govori pesma šator. Što smo zeleni, da, da smo zanjeli, svi naši planovi, odjednom su nestali, zajedno sa kišom, kroz zemlju propali. Snimamo drugi album u isto kućnoj varijanti sa više energije i sa novom opremom. I do dan danas nije završen, jer neko ima malo više obaveza, neko ima malo manje, ali dobro. I onda zbog toga ne možemo da se skupimo i da radimo. Ima koliko ima? Imamo oko 30 autorskih stvari. Što se paracinske rock scene tiče, ima dosta autorskih bendova. U Paracinu, pored nas, postoji još nekoliko bendova koje se bave autorskim stvarima, mada više postoji bendova koje sviraju po kafićima, obrade i tako to. Trudimo se svi, zajedno radimo, sarađujemo. Što se tiče paracinske rock scene, nikad slabija nije bila. Jer u Paraćinu mogu da izdvojim samo tri autorska benda, Mi, Kvar i Žbunt. Sve ostalo su tajska bendovi koji sviraju Srce na cesti i treba da zarade 1000 dinara za telače. Hoćeš da kažeš nešto o paraćinskoj sceni, nešto? Ništa posebno. Slama me, ugašena iskra koju sam upalio, koju smo slavili. Sve želje su nestale, želje koje smo pretvorili u nove priče, koje su nas vezivale. Kraj priče je ono što nisam želeo, ali izgleda da uvek neizbežan. Kraj priče je ono što nisam želeo, ali on uvek dolazi na kraju. Dolazi kraj, na kraju, dolazi kraj, na kraju, dolazi kraj.
možda, možda, možda.